Ćao svima ljudi, danas igramo Counter Strike, znači snimamo klip za Homo Sapiense, s nama su Neca i Ninja. I upravo ste vidjeli kako Neca rage'a. Iako ga je ubio. Dođi Pecka ti meni, dođi na moga. Eto idemo na... Ako zamisli da ja nije dva puta. Idi na longsu. Ja sam na short. Ma... Sad ću da ga i zaobiđem. Ajde bre, crkni. Ne! Idi go... Zašto? A da sam bez metkova. Istrči. Treba. Aj sad ću uzeti Rafal. Malo, pošto sam malo previše SMG-a iskoristio. Ej sada... lebate... Evo bolje. Sad to pa. Let's trap guru, trap boss. Neće bi dođe ovdje opet. Ko da siluju krave. Znaš, Isto sada je sve na tebi, nadam se da imaš prvu pomoć. a imam sve za tebe, Peca. Dođi ovo. Dođi mi, dođi. Samo kad bi ja znao da je Ninja, zato ja im bombu. Još kad bi ja znao da si ti pička brbi. Pa na majku mu. A mi se okrećemo... Jo, bem ti metar, znaš. Gdje si ti, Peca? Gdje si, ne vidim te dobro. Aaaa! Nek ljudi niđu. Brate, pa nije fair ako dobiješ skillovi ko ništa, brate. Proganjaj Ninju. Ne brini se, ja defuzam, vrlo lagano. Eto. Sad ću vas pobijem. Smejanje. Neco, hoćemo na short ili na long? Ja kampam na... Ti kampaš kod dana. Gledaj ga problem! Ne. Tobe Neco Fedaru go. Aaaa! Njau, njega Neca šta radi? Čekaj, šta je ovo? Normalno, taj nož mene uvijek proka, tako da morat ću da se malo potrudim. Nisam uzeo SMG što mene posebno nervira. Ajde be dođi na onu da ti pokažem znanje. Ima 10 helta. Toma. Pa viri mu samo glava, ja mu opet ne dam hedaru, mislim. Pa ne, ali viri mu samo glava, ja mu vidim samo glavu. I puknem ga i ne ubijem ga ja, to je head. Eco, si ti to malo se zaneo? Ne be, onaj naš se zanosi tamo. Ovo je usek katka. Peco, igramo 3 na 20. Ez, brš! Šta ja da radim, Neco, mislim stvarno. Ovo je kraj neposljedno. Srećno. Sad će da radi... Samo sekundu da nađem ja to. Ja sam uopšte zaboravio da kažem da se Neca zove Jedi, a da se Ninja zove Iso. Sad ću Pecu ti pokažem kako se... Pa Pecu provali se kad neko ređe. Pa to kad rage'a. Dragi quit. Brate, ide opet ovaj šaban. To mi se sviđa. Ne, a da! Ovaj nonu mi samo ukrade usmrćivanje. Peco, sad ću ja tebe da usmrtim, da znaš. Bre, Pecu, kako te nije sramoto da imaš toliko helta? Dobro ti imaš 69. Zoriši svoj health. Meni si da spava danas. Gdje je on? Ja te da dumrem. Majki, jebote, jako 2 godine nisam išao u bazen i sad. Brž, Peco! Report za hack ovo snima. Ajm bre, brate, ajm bre. A on snima s aimbostom, cigan.
Kao što možete vidjeti, Peca ima aimbot, sa vaše desne strane vidjet ćete kako se njemu drmuse ruke sve u aim. I on baca miš tamo u levo, ide u desno ekran tam. Gdje igra Ilvera obična. Ajde, breš! Ja recimo, što kaže, sad će da mu dam head. I samo ovaj njega ubije. A kako? Du. A neko da me pretekne u range, a? Ne brini se, ne daj ti boje. Možeš to već počeo na prst. Samo se na dva dela dole. A brate, što se da ovdje ne radi... A Matijau bre, vršu! Alo! Pa čeka, pa Peco čekaj, majke mu ga da refresh. Dakle, ne, šta neko žele na fiksi, nemoj pomoćija da je. Što ćete ga sa knajfom u meni bio? Ušao neki jebač uz vas. Gdje te boli Peco? Ne, tebe. Boleće, ne brini se. Neca nešto ne vidim. Kaj ti da izređaš? Zvala baba dari porta. Žalim se na buku. A ja sam crko, verovatno ne. 10 skorpa, kako. Peco? Aaaa! To... Ko možda čuka stojač od mene, a? Ne, pući je, ne može. Machine gun, sad tu... Uzeo sam neto machine gun, pa Peco. Ja sam uzeo Maru. Ja sam machine gun uzeo. Ja sam ovo bolje igrao sa Maru, sad uopšte ne mogu. Čim bre? MKB bata. Te! Daj, bre. Nazad. To, pa ti, hajde. Ja sam se sklonio levo zbog flash, ovaj bi ubio. Nece, hoćeš ti možda u kremaču? Neću biti krmaču, idem na... Short. na njih. Na njega je. Idem na... t-shirt. T-shirt... Sve jebem! A, pa to sam u 500. To mi se sviđa, Peco, dođi Kažu nas. sada si sam, zabavi se. Kaj jebem? Cheater! A ja nemam čime da ga ubijem, alo, ja imam... Kako se zove, machine gun. Čime da ga ubijem? Brže niđo, pa pištolja da ga jebem. A vi gledaj što su si pušli po fatu sa ti. A ja se zebam, ja uzeo machine gun, ček ne Ja bih... mu pato stavu jebem u glavu jebem. Ez. Šta je, ne, u pataš, vidio sam ga izbušio, kisirat. Ja ti rekao u pato sam, ne u glavu, u vazduhu. Ovako, Neco. Mršljavu. Pjau. Ajmo, idemo da ga bušimo. Pogledaj, ja sam sam na vas trojicu. To mi se svi... Super iška. Ajde da pređemo kod ovog. Ja sam prešao. Pa ja sam prešao! Ja sam sad u skanku. Sam mi prešao, majke mi, nisam ja prešao. To mi se sviđa. Daj meni, sad će bude pokaži. zabavno. Ja uzeo slučajno ovaj bre... Digl. Valjda su... Ako ih nisam, brate, počešao po jaja. Peco! A ne, to ovaj drugi. Kaže Peco, a ubio ga neki trik. Ovaj se samo okreće čovjek i gađa. Nije mi ne vidio. Koliko je žurio. Ajde, equipment. Da li ja da resetam skoro ili mogu da budem na 9-2? I da budeš prvi. Mislim, Prvi od pozadnje jebanje. ver... To je neko da budem. Neću, ti si mene pratio tako? A, pretpostavljam ja. Jo, pa ti si... To samo ja i ti igram. Sad ću uspori... Veoma oslobođeno i opušteno. Ja! Defuziš, jebem te, to Peco, defuzi i onda pusti na kraj, i onda opet defuzi, i onda pusti na kraj. Čekaj, gdje je onaj drugi? To be niko ne defuza, ladno. To Peca, jebem ti mater Peco, što Brž si... bre mamu, ti jesu ovako smotinje. Čuzem AK-4 sa majke mi. Ja već imam. A ja s tim SMG konkretan. A, Sad ćeš ne, Peco, kad te puknem u nožice.
A to si ti bre, Neco, ja mislio... I već je čekame. Da što se ova sada mu od leđa prilaze, baga. Pa ja s tim piš. A ti sprešao sa ovo krmo, mislim. Ne, se prašak, čep. Aj požuri, molim. Evo, žuri sam, čekaj. Pa jebote, vadi nož. Pa vadim ga, čekaj. Pazi! Pa ne bitno da plantam ovako. Ma šta ne bi to ga radiš telefon? Alo! Čovjek samo istrači i uništi me. Recorded. Daj im ono sranje da ti pizane, mrš. Peca, šuti ga. Te sam mamuti je, stoši nešto. A nismo mogli prazniti server da uzmemo najmanje. A ne, ali ja ne mogu da verujem, sad ću skinem AWP majke. Samo moram pokašati skak. Verni Delija uđi u sve. Da, A? Šta je napisao, nisam vidio. stvarno zabijem u dupu pa ti vidi. Šta je napisao? Kaže Verni Delija uđi u server. Po Pa koje? je radnički probleme da radi. Gle ga cheater, mali! Ups, a ne, ma nisam imao dobru... Sad će, 47 old school, samo sekunda. Ajde da je equipment. Ali, Nebe da naličeš na njih, be majku. ma sad ću da natrčim... Troška Jedi, bože. E sad glavu bre to Sad sebe da flasham ako ništa, ej. Aaaa! Ne, ali gledaj lik samo istrči. Pa vidio kako se pucaš pecom. Kako sam ga izgleda. Kako sam ga pucao. Kaže jebatu da se... Gledaj Fizu 4 na 2, hoće to tako muljo. Gledaj ga! I ko ima bombu, nemam ja, dobro. Pa ja sam isprdeo bombu. Ako svaka ti dala, ja. Ovaj peca sa 18 sata. Još koliko da stijem? Ma mrš bre. Peca puni punoletstvo sa 18 Ne, sata. stvarno pitam, ne zajebavam se. Čiti vi to. Prvi točka, e tad prestaješ, ajde. Dobro. Sve je žuri sunstvo. E, ide mi voz, ne mogu. 500 seć tamo gdje se radi stavljati. Pa mali! Jao! Peco, izađi poslije. Jao. Peco, kaže nešto, izađi poslije obdaništa ti kaže nešto. Pa nemoj mi... Ne da mi Bog da izađem napolje. Šta ovaj prešao po nas 14? Bože, ovaj cheater! Vidio Nemoj sam samo zezaš. se trese nišan. To, falim te! Peco, tereš me da je cheater. Pa da ti govorim sve vreme, on ne gleda mene kad pucao. Ja bi bio dobar, ti prš. Šta ti znači RS? A da restartaš? Reset skoro. Reset score. Brat ti pomaže od izrasa pucanja glavosta. Će povredi me stone moji. Pa do duše ovo malo poludilo ću da jebi. Pa ja ću to će pomoći. Alo! Dobro je. Kad bi ti znao Peco, ja i kako se ne stalo mi municije pa sam morao... Ima lik 4 elta, brate. Jeuu. Can you hear me? Neco, aj neću više snimati. Hello Uzime. from the Mnogo dugo traje video. Ma baš ne briga već za tebe Peco. Roke, alo! Gledaj ga ovaj tu. Koje budale. Molim. Baby se! Peco, ko je I ovo to je bilo to ljudi za ovaj klip. Vidimo se u nekom sljedećem i poj. A be Neco kaži čao. Oj, ses. Niđo kaži čao. No ti je... Bekle.